Po ustavu i zakonu konstituisanje skupštine podrazumeva verifikaciju najmanje 2/3 mandata narodnih poslanika, što znači da je moguće da, odnosno da ne mora da se na istoj sednici izabere, završi ostale tačke dnevnog reda. Takođe je definisano poslovnikom i ko predsedava tom prvom sednicom. Ja sam ovlašćen, i to je moja poslednja obaveza kao predsednika Narodne skupštine, da je sazovem, a njom predsedava najstariji poslanik, to je Vladeta Janković. A u radu mu pomažu najmlađi poslanici, po jedan najmlađi poslanik sa četiri izborne liste koje su osvojile najveći broj mandata u Narodnoj skupštini Republike Srbije. To je znači sa liste Aleksandra Vučića, sa liste koju je predvodila Marinika Tepić, sa liste koju sam ja predvodio i sa liste koju je predvodio Miloš Jovanović.